Šta sam ja nosila za svoje mature? Za osnovnu školu je to bila komplikacija. Ja sam otišla sa svojim roditeljima u Novi Sad da kupim haljinu, pošto je mom bratu bila velika matura, a meni je bila mala matura, pa kao nešto da nađemo. Naravno, on je odmah kupio otprilike u prvom butiku, a meni se ništa nije sviđalo. Međutim, na kraju sam slučajno otišla u neki butik i kupila ovu plavu haljinu, koja je stvarno lijepa. Međutim, ja sam došla kući i shvatila sam da mi se haljina ne sviđa. Tako da sam na kraju obukla neku skroz drugu. Sad kad pogledamo, haljina mi je stvarno lijepa. Za veliku maturu je bila skroz druga priča. Doslovno sam ušla u prvi butik, vidjela haljinu i kupila je i to je bilo to. Znala sam da hoću nešto jednostavno i to sam i našla. A za apsolventsko sam nosila ovu crnu haljinu do koljena koju sam nosila i za 5 godina mature. Međutim, vjerovali ili ne, ja nemam ni jednu sliku sa apsolventskog zato što sam kasnila. Pišite mi da li vam se sviđaju ove haljine. Ja sam Andreja i zaprati me za još.